Imam ono leksikon. Kad si se posljednji put Miroslav upisivao u leksikon ono, u osnovnoj školi? Pa, od osnovne škole nisam. Evo, samo par pitanja da imamo da se setimo kao da je leksikon. Okay. Ajmo ovako. Ime, prezime i nadimak. Dobro, Miroslav Ilić, a nadimak? Imalo ih je više. Neko me zvao Miro. U gimnaziji su me zvali Mirček. Mirček? Da. Zanimljivo. A u osnovnoj školi mi je bio nadimak, nećeš mi verovati, Sarajčica. Sarajčica? Da. Ja sam na jednoj školskoj priredbi pevao jednu staru bosansku sevdalinku od Safeta Isovića, Sarajčice. Hajdemo, Bona, hajdemo. I od tada je ostalo Sarajčica. I dan danas kad me neko sretne od nekih mojih drugara iz tog vremena, ej, gde si Sarajčica? Ok, da li se sjećaš prve simpatije i kada je to bilo? Pa negdje u osnovnoj školi. Bila neka Slavica, čini mi se da se zvala. Otac joj je došao u Mrčajevce. Neka firma je bila u pitanju. Neka istraživanja su tu u okolini Mrčajevaca. Mislim da se zvala Slavica. Mm-hmm. Tad mi prvi put oko malo zaigrala. I je li bilo uzračna ljubav? Nije od toga ništa bilo. Ali pitao si me kad je prvi simpatio, put... Simpatio, da, samo to bilo. Da. Ok, koja je osoba iz porodnice ili užih kruga prijatelja koja te najlakše iznervira? Bez obzira što mi je uvek bila i glavni oslonac i glavni pokretač, najlakše me iznervira moj Gordan. Normalno. Pa to je normalno. Ok. Šta si uradio s prvim malo značajnim honorarom koji si zaradio? Na što si ga potrošio? Ja... Koliko imam vremena za odgovor na to Slobodno. Pitanje? Slobodno. Pa ja ti rekoh... U želji da se skinem roditeljima s grbače, ja sam, ajde da probam da pevušim. I prvi moj honorar profesionalni bio u Vrnjačkoj Banji. Bio neki omladinski festival, mlade, nade se takmiče, ali ja već imam ploču. Ja važim za profesionalnog pevača. I u Vrnjačkoj Banji je bio taj honorar. Mislim da se radilo od tadašnjih nekih 40.000, a ja idem naravno autobusom. Iz Vrnjačke Banje za Mrčajevce, nemam kakav auto, kakvi bakrači. Nećeš mi verovati, ja sam se jedno 5 puta pipnuo za džep. Jesu li parice tu? I onda sam pravio planove. Šta bih mogao ćerki da kupim? Šta Gordani? Nema dosta. Pa onda pravim ponovo plan. Jesi uspio nešto? To su mnogo slatke stvari. Pa toga se najviše čovjek seća na kraju. To su neki nezaboravni trenuci. Jest. S kim se strade najviše družiš ili najduže družiš? Pa, nažalost, niko od njih nije živ. Nije živ. Najviše sam se družio sa pokojnim Dobrivojem Topalovićem. Rončiku, je tako? Je. Družio sam se najviše sa pokojnim Šabanom. To malo ljudi zna. Mi smo išli porodično na letovanja. 80 nekih tamo u Dubrovnik, na Babin Kuk gore, hotel prezident. Kako je samo dobro ići na more guvič kad se malo zapijete, kad zapevate ekstra. O, preseo mi. Pa, ja ću da ti ilustrujem kako je to izgledalo. Jedne godine sam došao ja ranije sa porodicom, a posle par dana, posle 4-5 dana je stigao Šaban sa njegovom porodicom. I prošlo neko vreme, sretnemo pokojnog Bokija Miloševića, klarinetistu, i on pita moju ćeru, Maco, kako je bilo na letovanju? Ja, očika Boki, bilo je stvarno prelepo prvi 4-5 dana, onda je došao Šaban. I šta se desilo, šta je nastalo? Kad dođe Šaban, šta? Neću da pitam. Ok, neko ostane nešto ovako. Omiljeni porok. Ako pa postoji. Zapravo ih i nema. Nema. Da, ti si pričao ono i otvoreno i... Već 35 godina ništa alkohol. Ne igram se sa onim što nikad nije ni bilo zapravo za mene, a drugih nekih poroka ne. Stvarno ne. Ok. Koji talenat bi voleo da posjeduješ? Koji talenat bih voleo da... Šta da poželi više od ovoga što ga već ima? Pa dobro. Ne treba od ovoga ništa više, ako možda još neki. Evo, još 2 kratke i neobična pitanja. Pesma koju ti naručuješ u kafani?
E, to nisu ove pesme iz ovog miljeja koje su hitovi, da li moji ili, ne znam, Tozovčevi, Tomini, Šabanovi. Ja kad odem negde u kafanu da se raspištolim, ja volim onu akustiču. E, onda poručujem u lijepom starom gradu, više gradu, Milica jedna u majke, ja sam prođe, ja se ne oženih i taj tako. Mislim, Dalinke neke tri. Iz tog fazona. Kao mlad, da li si držao poster neke žene na zidu? Glumice, pevačice tog perioda. Koja je važila ono za... Ne, nije ih ni bilo. Verovatno bih držao. Ali nije ih ni bilo. Nije ih, da. Dobro, hvala lepo, aplauz za Miroslava. Dobri odgovori.